Sovo? Kako bre sova? Šta pričate gluposti? To sam ja. Ah, dobro je, nikad nisam čuo sovu koja tako zviždi. A zašto vi zviždite? Pa zakačio sam pantalone za ekser, pa pokušavam nekog diskretno da... Pa zakačili ste pantalone za ekser? Pa jeste li ih pocepali? Tiše bre! Da ćete na razglasu da objavite. Izvinite. Ne, pa samo smo... Ništa, razumem. Pa zaista, samo smo... Ajo, neka, pusti. Šta mi pomogu, ste vi normalni? Pocepao sam pantalone pa tražim nekoga ko bi mi donio rezervne. Pocepao si pantalone? Pa da, logično. Nisam ja ni... Gde si ih pocepao? Na ekser pobogu, pa gde bi ih pocepao? Ne, bre, mislio sam na kom delu. O, nisam znao da se i dalje prave džoke i gaće. A, znate, neki ljudi ne vole kada im se tako gleda u kabinu. A ne, gospodin je pocepao pantalone, pa nas je zamolio... Da, najbolje da date oglas. O, vidi, džoke i gaće, nisam ih video godinama. To sam i ja rekao. Vi ste svi stvarno nenormalni, pa šta gledate u mene? Mogao je neko do sada... Pa samo sam se iznenadio. Ja sam mislio da ih više ne prave. Ima na kineskoj pijaci, iste takve. Prave i roze i svetlo plave. Ljudi, šta vam je? Samo su slabe. Dva pranja i... Nisu. Neži to jako solidno. I zaista ih prave. Da nije slučeno iz neke zalihe. Tako je. Samo dostojanstveno. Jesu, Bog me, prave džoke i gaće.